Kolega Ranđeloviću, dobro jutro tebi i svim našim gledalcima, pa lepo si rekao, evo na početku ove radne nedelje u ZIP centru smo i najavljujemo jedan javni poziv koji je raspisan do 31. jula, namenjen je poslodavcima, a o tome ćemo sa Mirom Zlatkov, direktorkom ZIP centra. Dobro jutro i hvala što govorite za našu televiziju. Dobro jutro i vama i vašim gledalcima. Eto, da pojasnimo, javni poziv za realizaciju mera obuke na radnom mestu za deficitarna zanimanja. Tako je, pa lokalnim akcionom planom za zapošljavanje od 2021. do 2023. godine predviđena je mera obuke za deficitarna zanimanja, obuke na radnom mestu i u skladu sa tim sada ZIP centar zajedno sa gradom raspisuje javni poziv za poslodavce za realizaciju upravo ove mere za 2021. godinu. Naime, ovaj poziv ima za cilj da pruži tehničku i finansijsku podršku svim onim poslodavcima koji se suočavaju sa poteškoćama u pronalasku obučene i kompetentne radne snage na tržištu rada. I zbog toga je i raspisan poziv za realizaciju ove mere. Pravo da se prijave na ovaj poziv imaju sva ona pravna lica i preduzetnici koji posluju duže od godinu dana, imaju minimum jedno lice u stalnom radnom odnosu, nisu u prethodnih 6 meseci bili duže od 30 dana u blokadi i imaju mogućnosti da organizuju ovakvu vrstu obuke na radnom mestu u smislu ljudskih, tehničkih i prostornih kapaciteta. Ono što je najbitnije jeste da imaju potrebu za upošljavanjem novih radnika. Kada kažemo deficitarna zanimanja, znam da imate i te povratne informacije, čisto da damo ideju, eto, šta je ono što se traži. Pa, kada kažemo deficitarna zanimanja, pre svega mislimo na neka zanimanja koja su u izumiranju i koja nisu baš mnogo popularna danas kod mladih ljudi. To su uglavnom neka radno intenzivna zanimanja, u principu sva zanimanja za kojima poslodavci imaju potrebu, za kojima ne mogu baš lako da nađu obučenu radnu snagu. Zbog toga je i ova obuka zamišljena tako da kroz ovaj vid podrške mogu da pronađu radnike koji će odgovarati i koji će odgovoriti na njihove potrebe. Pre svega je poziv namenjen, mislim, akcenat stavljamo na eto mala i srednja preduzeća koja upravo ovakve poteškoće imaju. Ovom merom je predviđeno 1.000.000 dinara za realizaciju ovih obuka, što je otprilike dovoljno za nekih 10 polaznika obuke koje će se obučavati za ona zanimanja za kojima upravo i kompanije iskažu interesovanje. ZIP centar je kao partner na projektu Znanjem do posla već prethodnih 6 godina realizovao ove obuke na radnom mestu u Pirotu. To je jedna metodologija koja zaista daje dobre rezultate, gde više od 50% polaznika koji završa ovu obuku ostanu da rade u tim kompanijama i zbog toga je sada i ova mera uključena u lokalni akcioni plan zapošljavanja i bit će implementirana kroz ovaj poziv. Ste malo čas u prilike rekli te uslove, postoji li neka gornja granica, šta moraju da ispunjavaju ti poslodavci, sem tih prostornih kapaciteta i ostalog, ne znam, da bi mogli da učestvuju? Pa to su pre svega to što sam i navela, te administrativni uslovi, da posluju duže od godinu dana, da su naravno registrovani kao pravno lice ili preduzetnik i da imaju uslove prostorne, ljudske i tehničke da bi sproveli ovaj program obuke i kažemo osnovni kriterijum biće to da zaista imaju potrebe za upošljavanjem novih radnika kako bi ova mera na kraju imala smisla. U zavisnosti od toga koje kompanije se budu prijavili, koje kompanije budu izabrane za realizaciju mere, raspisivaće se poziv ka licima koja će se uključivati u ovu obuku. Što se tiče samih kompanija koje se budu uključili u realizaciju mere, one kroz ovaj program dobijaju besplatnu podršku u pronalaženju i predselekciju upravo ovih kandidata koji će
proći kroz program obuke, dobijaju besplatnu obuku mentora iz redova zaposlenih koji će raditi sa kandidatima, dobijaju nadoknadu dela troškova koji podrazumevaju administrativne troškove, troškove zarada polaznika obuke, troškove materijala, zaštitne opreme i sve ono što je potrebno da bi se obuka realizovala. Polaznici obuke će, kao što sam sad i navela, primati naknadu za sve vreme obuke. Ova naknada će biti finansirana od strane grada i podrazumevaće i učešće kompanije u tome. Predviđeno je da obuke traju 2 meseca, tako da, eto, otprilike ćemo birati ona zanimanja koja u tom nekom periodu 2 meseca mogu da osposobe kandidata za samostalan rad. Sve se mislilo, konkurs je otvoren do 31. pretpostavljam, već tokom jeseni bi to moglo da se realizuje i da, eto, ljudi dođu do posla. Tako je, nakon isteka roka za prijavu, u narednih nekih 15-ak dana ćemo doneti odluku o tome ko će učestvovati u realizaciji ove mere, raspisat ćemo javni poziv za kandidate, kada budemo selektovali, pronašli kandidate, krenemo sa obukom, to bi otprilike nekad trebalo da bude na jesen. Vaše prostorije su ovde u hali Kejna na spratu Takovska 31, čini mi se, ali kako svi zainteresovani mogu da dođu do dodatnih informacija? Svi zainteresovani mogu da upravo se jave ovde kod nas u kancelariji, to je hala Kej, gore na spratu, prvi sprat. Mogu da nas kontaktiraju i putem maila zipcentar@gmail.com. Sam prijavni obrazac mogu da nađu i na sajtu grada i na taj način konkurišu. U pozivu i stoji koja je to dokumentacija potrebna za konkurisanje, nije ništa komplikovane, treba da se popuni prijavni obrazac, pošalju fotografije radnog mesta, biografija mentora koji bi radio sa kandidatima i izveštaj kroz baze kao dokaz o tome koliki je broj zaposlenih u kompaniji. Eto, još jednom da kažem, na sve ste mislili, do 31. jula je otvoren taj konkurs, poziv za poslodavce, verujem da će biti interesantno. Kolega Ranđeloviću, toliko za ovo jutro iz ZIP centra.